Prvo je delovalo skroz neverovatno, mislio sam da je neka šala, međutim dobio sam poziv da njegov bivši vlasnik više nije u mogućnosti da ga čuva jer odlazi u inostranstvo. Par dana posle toga ga je on dovezao ovde kod nas. On je Benetov Valabi, poreklom je iz Australije, naseljava i Tanzaniju. Poslednjih par godina polako naseljava i deo Evrope, zato što je dosta otporan na niske temperature. Evo, par dana je baš onako popularan, što se da i videti i danas, tako da ljudi žele da ga vide, ali on eto izađe malo da vidi, promotri situaciju i da se malo posunča pa se vrati nakon toga. Zatim sam kontaktirao moju prijateljicu Tamaru Lav, koja je influencer, pa je zahvaljujući svojim prijateljima i popularnošću na društvenim mrežama uspela da prikupi sredstva za izgradnju objekta i vrlo brzo smo mu izgradili adekvatan prostor. Kod nas je, eto, videli smo ove godine, tokom zime baš lepo podneo hladne dane, voleo je čak i da šetka i da se izležava na snegu. Ovu priliku sada i koristimo da apelujemo na sve ljude da vode računa kada biraju kog će ljubimca da čuvaju, da li prvo smeju da ga čuvaju, da li imaju adekvatne uslove za njegovo držanje i negu i da li mogu da mu se posvete za njegov životni vek koliko one žive.